psihološki moment kod naše ekipe koji je takav da, ono što sam rekao i pre utakmice, i dalje smo mi u onako jednoj stres, tako da kažem, situaciji, bez obzira što smo tamo uzeli tri boda u Nišu. Utakmica je tako se i nekako odvijala da mislim da smo u tih prvih 30 minuta trebali da je onako, ne mogu da kažem rešimo, ali da je onako udvostračimo i da nekako kroz tu neku dominaciju što smo imali i da možda privedemo na jedan kvalitetniji način kraju. S druge strane, kad pogledam da je taj Radnički uzeo i bod Topoli i da je pobedio Lučanima, i to sam rekao igračima, mislim da je svaka utakmica se treba se upisuje nešto, a da li sam zadovoljan, naravno da nisam. I opet ću reći kao i posle Kolubare, mislim da pre svega problem u poslednjoj trećini terena gde nismo završavali na jedan konkretni, efikasniji način neke stvari. S druge strane, Radnički isto ekipa koja je kreativna i koja hoće da kroz igru i dodavanja kratka iz neka srednja dođe do završnice terena i tako da jeste rezultat realan. Posle nekog 30. minuta, možda posle jedne ili druge probijene akcije kada je protivnik izašao u visoki presing, malo se povratilo samopouzdanje ekipi i počeli su da rastu kao tim. Taktički je bila jedna onako sa moje strane, kako sam je ja doživeo utakmica, puno nekih nadmudrivanja, puno dobrog rizika i modernog visokog presinga, što je po meni pohvalno i želeo bi kolegi pre svega da čestitam na toj viziji i na načinu na koji priprema utakmicu. I ovo je sve, ovo je treća utakmica u kojoj ekipa igra na takav način. Mi smo imali problema s tim visokim presingom 30 minuta, posle je da li zbog pada koncentracije igrača Proletera ili možda zbog upravo te dve situacija koje smo probili, utakmica negde otišla u neki drugi smer, nama se podiglo samopouzdanje, psihološka ekipa Proletera je pokušala da sačuva taj rezultat, ali na kraju kada sve stavimo na sto, mislim da je ovo realan rezultat.